Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Ćao, čao! Ja se zovem Nami i imam super moć. Pomažem svojim prijateljima. Kakvo olakšanje! Prizma Kragujevac. Pre upotrebe pročitati uputstvo o nameni i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Dobroveče, gledate Agape. Kada je naš večerašnji gost dolazio na ovaj svet, doktorka je majci na porođaju rekla: "Vaš sin je baš rešio da se rodi." Kao da ga uopšte nije zanimalo to što je porođaj bio rizičan, jer se rodio u majčinoj posteljici. Verovatno se baš za takvu decu u našem narodu, i ne samo našem, veruje da imaju naročite moći i da će, kako beleži Vuk Karadžić, vazda biti srećna, čak da ih ne more ni puška ubiti. I tako je on potvrdio drevna verovanja da mu metak ni bilo šta drugo može nauditi, jer se, zahvaljujući svom poslu, rađao i umirao već na stotine puta, budući da je igrao Edipa, Vukana, Tomu, Luku, Lazara i ostale filmske i pozorišne junake. Njegova glumačka zvezda zasijala je punim sjajem na Berlinskom festivalu 2018. kada je za prvu glavnu ulogu u filmu Dovlatov ušao u izbor 10 najboljih mlađih glumaca Evrope. Dame i gospodo, naš večerašnji gost je glumac Milan Marić. Dobroveče i dobrodošao u Agape. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Da li si znao, Milane, za ovo verovanje u našem narodu da dete koje se rodi u majčinoj posteljici ima neke nadprirodne moći? Čak Vuk Karadžić beleži u srpskom rječniku: "Dijete koje se rodi u košuljici zove se vidovito i tako vi poslije čovjek pripovedaju ili žena ide s vilama i zna više nego drugi ljudi." Čak je i otac psihoanalize Sigmund Freud rođen u posteljici. Priča se da je Hajduk Veljko. Da li si znao za ta verovanja? Dobra ekipa. Dobre, u dobrom si društvu. Dobra ekipa. Nisam znao, ali mi zvuči jako zanimljivo. Jel da? Da, da. Pa mislim da, nekako zvuči tako. Zanimljivo je ta potreba kako nekako od rođenja, kada se ide nekim težim putem, jel? Ljudi imaju nekako potrebu da to mistifikuju malo i da daju tom težem putu, bi on svestan ili prosto, eto, kao u ovom slučaju, stvar prirode, jel? Neki viši značaj. I onda mi je to jako zanimljivo i to, i kad čitam drame, ima i toga, i kad prosto i kad čitam, prolazim kroz knjige raznorazne, uvijek mi je zanimljivo kako se tako nekako ljudima koji neku vrstu, jel, mučenja prođu, kako im se daju neko više značenje. Mm-hmm. Tako da, evo, zanimljivo mi je. Ovo nisam znao zaista. Sećam se, Dušan Kovačević je o tome pričao. Zoran Đinđić u svojim govorima je koristio to da je zapravo svako od nas pobednik. Jer u to jednoj od najvećoj trci, jel tako, među milione drugih, ti si baš taj izabran. A u ovom slučaju je zadatak još teži, jer je bila i tekako otežavajuća okolnost, jer zaista visok je procenat dece koje uopšte se ne rode ako su rođeni u majčinoj. Jeste. Ako bi gledali tu statistiku, to jeste. To je stvarno nešto, jako mali procenat šanse da prežive i majka i dete. U tom konkretnom slučaju koji se placente previje, pa još nekih dodatnih komplikacija, sad ja ne znam tačno, ali pričala mi je majka, ali sam zaboravio. Da, pa možda je to na nekom nesvesnom nivou to dete, ne da ima sada neke nadmoći, ali možda upravo ta želja i volja za životom da bude rođeni borac. Da li sebe tako doživljavaš? Sebe da, sebe doživljavam kao borca i zanimljivo je nekako tako kroz život se
u svakoj onoj razvojnoj fazi, kako god to psihologija delila, tu se sad i oni dele na nekoliko škola, ali sve te razvojne faze, nekako sam imao uvek po jedan taj moment u kom sam morao da se borim za nešto. Nešto što nije bilo stvar neke normalne, ajde, pod navodicima da kažem, normalne borbe, nego nešto što je bila viša sila, zaista. I nešto što nije zavisilo od mojih odluka. I nešto što nije ono, naravno, mi sad svi u životu, jel, kako odrastamo, kako sazrevamo, kako se razvijamo, kako upoznajemo svet, spoznajemo sopstvene ambicije, želje, kuda bismo sa našim životom, jel, normalan put je i put borbe, jel da? Kroz razvoj, razvojni put sadrži, jel, borbu. Ali ovo su nekako, evo, ja na svojoj terapiji sam baš skoro to nekako analizirao, kako je neverovatno da, eto, od tog rođenja, pa evo do dana današnjeg, svaka ta velika faza životna je imala neku tu borbu koja je nastala niti mojom odlukom, niti odlukom drugih, nego prosto spletom okolnosti. Da li prirode, da li zaista samo spletom okolnosti, i nekako se stvorilo meni ispred nosa i na meni je bilo da se rvem sa njom. Tako da, eto, ako mi je to, ako se pojutru dan poznaje, eto, to je to. Nastavilo se tako. Da li je možda jedan od tih trenutaka prolazak pored odškrinutih vrata školske sale, pogled na jednu malu binu, je li tako? Ipak je to samo jedna školska sala i nešto neobjašnjivo, neki magnetizam koji te je privlačio ka njoj, da je opet kroz tu borbu si izdejstvovao da ta škola dobije i dramsku sekciju koju do tada nije imala. To je reči o osnovnoj školi. Tako je. To je jedno od meni najlepših sećanja i svaki put kada se pokolebam u odnosu na svoj poziv koji sam, pa ne mogu da kažem da sam ga svesno izabrao, nekako stomak me je odveo na tu stranu. Svaki put danas kad se pokolebam i kada nekako imam neku žutu minutu i onaj period preispitivanja i razmišljanja da li je trebalo ovim putem. I mislim, ja sam od onih ljudi koji misle da nikad nije kasno promeniti potpuno život. Ja se sjetim tog trenutka i svaki put imam isti osjećaj, evo sada kada ste vi, ja sam odlučio da ipak na vi budemo. Onda ću morati i ja. Ali dobro, ja mogu i da se prebacim, evo. Kada si ti pomenuo tu situaciju sa tom scenom, svaki put imam isti osjećaj u stomaku. To je nekako neki čudan osjećaj koji je na ivici... Kao onih leptirića kad si zaljubio. Na ivici je to, a na ivici je kao neki strah. I takav je bio, ja ga se jako dobro sećam, i identičan je i dan danas. I prosto danas kada dođem ranije u pozorište, u JDP, kad se spremam za svoj predstav, dođem prosto ranije i kada uđem u salu u kojoj je upaljeno samo to neko radno svetlo, još uvek se sve namešta, tek se sve vas postavlja, i dalje imam taj osjećaj. I zapravo razmišljao sam, dosta sam razmišljao šta je taj osjećaj, i to jeste meni neki prostor slobode. I taj strah, taj deo, zašto strah? Iz prostora razloga što ja znam da tu može sve, a ne može sve. A može sve. I prosto, to je neki prostor u kojem ja stvarno mogu da budem ja u potpunosti ili u onom delu najveće potpunosti i da se ne plašim toga i da se pustim i da se zaigram i da se zaludim i da se zamaštam. I zaista je to za mene zapravo sloboda. I nekako taj osjećaj mi je takva jedna veza sa tim poslom i jedan onako kočić koji je poboden, i svaki put kada se zagubim, izgubim sam sa sobom, životom i tako dalje, taj kočić mi je znak da znam gde mogu da se vratim, da budem ja. Divno. Evo sada si zapravo pomenuo jedan od četiri pojma koje si odobrao, to su sloboda, ljubav, društvo i umetnost. Da. Pa evo, ajde malo da još doradimo oko te slobode. Mislim da je
nužno odgovoriti na jedno pitanje, zapravo kakvo je tvoje mišljenje, da li se čovek rađa i determinisan je zapravo za određena dela ili ipak ima slobodnu volju da on bira šta će biti i da sam traga onda za tim darom koji mu je dat po rođenju? Pa nekako mislim da nije ni crno, ni belo, ni levo, ni desno, nego da je to zapravo negde neka siva. Mm-hmm. Da je tu nešto između i da jeste. Mi imamo nasleđe, jel, naše, i od kad se rodimo nekako to nasleđe lagano počinje da se upoznaje sa nama i da nas nekako kroji, jel, i kroz porodicu i kroz, jel, društvo. Šta sve, pa mislim, naučiti se dokazali šta se sve genetski kroz DNK, koje su sve stvari koje mogu da se prenose DNK, slike i tako dalje. Ja imam tu jednu situaciju koju ću posle da ispričam. Ali nekako mislim da zapravo je to između i mi svi kada pričamo o slobodi, danas je ovo vreme koje je najslobodnije moguće, tako, od kad je sveta i veka. Jel, živimo u vremenu nekih najvećih sloboda. Jel da? Stvarno tako? Pa mislim, evo, meni se čini da jeste, da nekako se slobode zaokružuju i o njima se priča i dobro i dalje moramo da radimo na tome, da to bude još slobodnije. Ali ja mislim da je jako bitno pričati i o tome da je sloboda, ona ima svoje granice, ima svoja pravila da bi bila sloboda. Da sloboda nije tako neko otvoreno more po kom sad ti kao gde hoćeš prosto, nego da unutar te slobode funkcionišemo svi mi, svih 7 koliko već milijardi ljudi na ovom svetu. I da prosto moraju da postoje pravila za sve jednaka i onda zapravo dolazimo do osjećaja slobode kada znamo šta su pravila i poštujemo ih. I prosto nije sloboda da je ustanem sad baš da gurnem, zato što to je moja sloboda, a meni se to tako prohtelo. Jel? Nemoj da mi ugrožavaš slobodu. Ja mislim da sloboda podrazumeva i odgovornost. I da danas ipak, to je apsurd jedan, jel, ovog 21. veka, da uprkos tome što imamo, što pričamo o slobodama i što živimo, po meni jedan možda najslobodniji trenutak, civilizacijski, ako ćemo tako da gledamo, mi zapravo vidimo i opasnosti toga. Da je to prosto ljudi mogu da izgovore sve i svašta pod velom ideje slobode govora i da nemaju nikakvu, da ne snose nikakvu odgovornost za to. To sad, evo, poslednjih godina to baš trenduje. I sad, dobro, ja mislim nekako da kao i sve, kad idete nazad kroz istoriju, prosto svaki civilizacijski napredak nekako on probije i onda tu bude haos, neka anarhija, da bi se uspostavili zapravo neki red. I da je potrebno vreme. I ja mislim da mi sada živimo baš u tom trenutku gde, evo, sad prvo moramo da upoznamo sve krajnosti i slobode govora, na primer. Šta su opasnosti toga, da bismo mogli da napravimo neka pravila koja ćemo onda svi poštovati i koja će biti, ajde da verujemo makar tako optimistično, ista za sve. Sad sam se setio jednog stiha, mislim da je Sima Pandurović, koji je rekao: sloboda nije voće koje pada u krilo kome kako hoće. Jeste. Jel za slobodu treba da se borimo? Moramo. Mislim da je to civilizacijska dužnost. Da. Svih nas. I da prosto ne možemo, mislim, to sad već prelazi lagano u neku floskulu, ali nije floskula, zapravo to jeste istina. Ne mogu ja da budem slobodan na uštrb vaše slobode. I mi možemo da se ne razumemo i da se ne saglasimo oko milion i jedne teme. I da prosto, odlučim i da ne razgovaramo, ali prosto moramo da se poštujemo. Ja mislim da odatle potiče ideja zapravo slobode. I da za tu slobodu zaista, evo, mislim, živimo u takvom svetu kakvom živimo i to je onako svet ekstrema, došli smo u neki trenutak ekstrema gde sa jedne strane imamo slobode, sa druge strane imamo ekstremne neslobode, vidimo raznorazne nepravde svakog dana, one postaju nekako, izlaze na površinu i postaju očigledne. I ja mislim, ja sve to stavljam pod tu jednu, pod taj jedan trenutak u kom, da bi se desio napredak, zapravo on zahteva neku vrstu haosa. Da je to taj, nažalost, trenutak. Ali da zaključim, apsolutno za slobodu se moramo boriti. Tako je. Milane, u izvanrednoj seriji Pad, gde glumi Žarka Lauševića,
Meni se veoma dopao intervju koji Žarko daje jednoj novinarki, je li tako, gde iznosi takve bisere, takve fantastične definicije, rekao bih, o umetnosti, o ulozi glumca. I ja sam te zamolio da mi pošalješ te tekstove. Ti si rekao, ja ih nemam, ne znam, pa kažeš i većina je bila tvoja zapravo improvizacija na licu mesta. Tim više sam oduševljen koliko si to maestralno izveo. Hvala. Hvala. Ali jeste, to jeste bilo čudno zato što Bojan Vuletić i ja, kada smo nekako prolazili kroz scenario, pričali smo dosta o tome šta bi trebalo da bude taj intervju. I onda je Bojan to nekako sveo na to da to treba da bude zapravo priča o umetnosti, o glumi konkretno. I onda smo nekako razgovarali, dosta smo vremena uzeli i pričali o tome šta je umetnost iza njega i za mene, šta je gluma za mene, kako on kao reditelj vidi glumu. I s toga smo pisali zapravo te replike koje ja posle izgovaram, a zaista se dešavalo i na licu mesta da prosto mene ponese, jer ja iz tog razgovora sam bio jako motivisan i onda se nastavlja, on nije želeo da prekida. Jer to stvarno je bilo, to je atipično snimanje, to je zaista bilo tako što su postavljene bile dve ili tri kamere, i mi smo zapravo snimali u ogromnim komadima taj intervju. Kao evo, sada, pa je to posle seckano za svaku epizodu. Ali zaista je to tako izgledalo i nekako imali smo, onda sam i ja imao i prostora i slobode i on je prosto tako sa mnom radio, imao je tu vrstu poverenja da me nekada pusti. Pa naravno, kad ja preteram, on mora da povuče uzde, jel? Ali konkretno za to jeste i ja sam isto bio beskrajno zahvalan zbog toga što je imao tu vrstu poverenja i nekako kad smo našli šta je ta intervju, onda nam je bilo mnogo lakše. Onda smo znali šta pričamo zapravo. I jeste, ta rečenica je nešto što se meni vrzmalo po glavi jako dugo, to je da gluma jeste malo manje od života, mnogo više od posla. I to i za mene, evo, mene kao Milana, jeste istina. Ja sam pronašao tri citata neka, uspeo sam to nekako da iskopam. I evo, ako slažeš, ja ću pročitati. Umetnost je iluzija, izmišljotina laž. I mi kroz tu iluziju i laž stremimo ka istini. Jer srž glume nije laž. Srž glume je istina. Pa kako, Milane, to da kroz nešto što je fikcija, neka izmišljotina, jer zaista kad pogledaš, ne znam, u pozorištu i u filmu, sve je lažno. Dakle, i ti brkovi koje se nose, i ta garderoba, i ta smrt je lažna, i život je lažan, ipak bude sredstvo da se dođe do istine. A ko kaže da smo mi pravi? Da. Šalim se. Pa zato što ja mislim nekako to tako kod nas ljudi, to se nekako odomaćilo, to ajde, ti si glumac, ti možda lažeš. I prosto, kad sam bio mlađi, nije mi to bilo jasno zato što znam, okej, da vi govorite tekst i nekog drugog karaktera, ajde to tako da kažem, nekog čovjeka, neke rečenice koje nisu vaše organske, nisu izašle, naučene su. Ali prosto te proces glume, on mora da stremi ka istini, ka tome da to postanu zaista reči te osobe. I ja mislim da zaista jeste srž glume, jeste istina. Istina. I do te istine je jako težak put i nekad ne može ni da se dođe to tako lako, jel? Ali prosto gluma ne sme da se posmatra, makar mi kao glumci, kako ljudi sa strane posmatraju, imaju pravo kako god žele, ali prosto mi glumci ne smemo da posmatramo da je gluma laž. Jeste da vi kad uđete u pozorište i vi kao gledalac i ja kao glumac, mi svi pristajemo na jedan konstrukt, na jednu iluziju. Ali u toj iluziji, u tom konstruktu se desi nekad nešto istinito i iskreno. I to je ono što vi osetite, da je iskreno. I da je istinito. I da se desilo ovog trenutka ovde. Unutar tog konstruktora na koji smo svi mi pristali svesno. Onog trenutka kad smo ušli u pozorište i ste rekli, ok, ja sad gledam, ne znam, Edipa, koji je napisan pre 2500 godina, koji je pričao o kralju Tebe, jel?
Znači, konstrukt, ušao sam u Jugoslovensko dramsko pozorište, seo, pročito kartu, to je sad moje mesto, ja ću sad da gledam. Ja pristajem na to da je to to. Isto je i misla naše strane. Nekako, ok, ja sad treba da igram kralja, jel, koji sad ima probleme koje ima. Ali ja mislim da ta iluzija, taj konstrukt, nama zapravo otvara jedan neverovatan prostor mašte, mogućnost da se unutar tog prostora povežemo, razmaštamo, da napravimo trenutak koji se zove istina i da on bude opipljiv i živ. I to je ono što je najlepše kada se povežu publika i glumci, kada se napravi ta sinergija i na kraju kada se desi obostrana katarza. Jer to jeste cilj pozorišta. I to ne bi moglo da se desi da je laž. Ne može laž da izazove katarzu nikada. Laž izbegava katarzu svaki vrst, zato se i koristi. Znači, ne može na nakrivom postulatu ništa, kao što je laž da se desi katarza, da se desi nešto iskreno, se desi iskrena emocija. To jeste retko. I mi svi znamo, naravno, nemoguće da vi kao glumac svako igranje odigrate autentično do kraja. Mi svi stremimo ka tome da to bude tako, da bude što istinitije, što iskrenije, što dublje. Ali prosto nekada je nemoguće. Prosto nekada ja ne mogu da se povežem sa sopstvenim emotivnim aparatom. Ja, zbog, nije bitno okolnosti tog dana ili šta god već da se dešava u mom životu, nekad prosto, ne mora ništa specijalno se dešava, prosto dođe dan kada prosto ne ide. E onda, ja sam ranije nekako se trudio kao sve nešto da nadirodi miroda, da to sad bude tu, jer imam jednu određenu dozu odgovornosti prema tih 600 ljudi koji su došli da gledaju tu predstavu. I žao mi je da izađu praznih ruku, voleo bih da izađu punih ruku i da se vrate sutra ponovo u to pozorište. I onda nekako se ja to pokušavao i shvatio da to nije dobro. Da je mnogo iskrenije da pustim taj takav trenutak, da ta publika vidi da ja možda i ne mogu da se povežem sa samim sobom. I da je to u datom trenutku iskrenije, jer ja ostajem unutar okvira tog teksta, unutar okvira te predstave. Eto, taj Edip danas nije mu dan. Ali i dalje gledamo to i to je organski iskrenije. I opet evo pričamo o iskrenosti, a ne o laži. Dakle, jedino šta je lažno u glumi, u pozorištu, jeste taj konstrukt na koji svi mi pristajemo i tu niko nikog ne laže. I vi znate da je laž i mi znamo da je laž. Dakle, to je samo konstrukt. I ja zato ne volim kada se o glumi priča kao o nečemu što je kao vi umete da lažete. Ne umemo. Mislim, umemo, kao i svi. Milane, setio sam se jednog dokumentarnog filma o Leonardu Koenu. I imao je koncert u Jerusalimu. Odsvirao je, otpevao možda 2-3 pesme i prekinuo koncert. Kaže, izvinite, ja ne mogu više. Ja ove pesme uopšte večeras ne osjećam. I ne mogu, kaže, da glumim to, da osjećam, ja moram da prekinem. Ljudi su mislili da se on šali. Ne, on se zaista povukao i to je trajalo jedno sat vremena, onda su zviždali, pregovarali, ali on je bio dosledan i rekao, oprostite, bit će svima vraćen novac, ja ne mogu da lažem publiku. Neverovatno. Ali evo još jednog... Aha, jel imaš komentar neki? Pa, mislim, nekako, eto, vi sad sublimisali sve ovo što sam ja... Dobro, vi ne prekidate predstavu kada tako ne ide. Pa ne, ali najradije bih da mogu. Najradije bih. Jer jeste, to je mnogo gadan osjećaj. Nema gadnijeg osjećaja meni makar, nego kad znam da se mora da podvalim. Da. I kad ljudi u publici nisu dobili autentično nešto. Već nekad prosto se desila podvala, u smislu... Nije bilo to. Evo još jednog citata koji mislim da će božanstveno da ilustruje ovo o čemu pričamo. Ja imitiram život. Ja plačem da drugi ne bi plakali. Padam da drugi ne bi padali. Sve ono što bih hteo da radiš, ja radim umesto tebe. Ja volim, ja mrzim, ja se bijem, ja umirem umesto tebe. Zapravo sam ja sve ono što bi ti želeo da budeš. Pa, da li je možda tajna upravo u tome, u toj identifikaciji publike sa tim likom, prepoznavanju, tim sličnostima
i, kako ti kažeš, upravo u tom trenutku dolazi do katarze i dolazi do jednog viša stanja svesti, rekao bih, koje onako vuče čoveka da dublje sagleda svoj život i život oko sebe. Pa ja mislim da zato jeste umetnost lekovita. Upravo iz svih ovih stvari koje ste sada vi, ti, izgovorio, da to jeste i jedan od osnovnih ciljeva umetnosti. Jeste da i sigurno se svima nama desilo nebrojeno puta da gledamo neki film koji nema veze nikakve sa nama. Strani film, jel, dvoje ljudi. I da nas on nagna na razmišljanje. I neretko ljude, knjiga, predstava, film, serija, započne nešto. I krene da se to mota po glavi. Krenete da razmišljate o sobstvenom životu, da prosto pravite paralele, naravno. Jel? Jer tu motivi su ljudski. Svima nama poznati. Okolnosti su drugačije, ali suština je ista. I onda ja nekako, nekoliko puta mi se desilo da ljudi kažu da su uradili nešto, promenili su svom životu, zato što ih je nagnalo, ne znam, to razmišljanje posle pogledane predstave ili filma ili serije, nije bitno. I to je meni jako zanimljivo, zato što ja znam po sebi. Ja znam po sebi koliko sam stvari rešavao u sopstvenom životu ili ih makar načinjao da ih rešim. Nekih bitnih stvari uz pomoć knjiga, predstave pogledane ili filma, ili serije. Koncert? Ili koncert, muzike, apsolutno, da. I to je meni nekako... Ali to se kod mene desilo sve sa zrevanjem. Kad sam bio mlađi, drugačije sam gledao na stvari. I tek stvarno kada sam prešao ove Isusove godine, ove 33 godine, onda se zaista se nekako drugačije gleda na život, jel? I tek onda su počele tako stvari da mi postaju sve jasnije. Zapravo koliko je umetnost imala uticaj na mene. Koliko su te sve stvari imale uticaj na mene. I okej, ja sam naučio, ja volim da se otvorim prema, ne znam, prema predstavi kada je gledam, a želim da mi se desi nešto. I meni kao glumcu, kad sam ja sa ove strane, ja želim da se desi i toj publici nešto. Ja želim da ti ljudi iz pozorišta izađu sa nečim. Nije bitno. Neki izađu i besni, isprovocirani. Nije ideja umetnosti uvek da vas samo rasplače, da rastuži. Nekada je ideja i da vas isprovocira i da budete besni. Kad si posljednji put doživeo katarzu kao glumac, a kada kao gledalac? Pa evo, na Edipu se stvarno dešavalo da prosto i mi na sceni i publika da se desi ta sinergija, da se desi ta kolektivna katarza. I taj osjećaj kada ja znam i siguran sam da to misli ljudi u publici, da prosto bismo želeli još da ostanemo. I to se vidi, osjeti se na aplauzu. Osjeti se na kraju. Nekako to više nije stvar aplauza, nego nekako te želje da ostanemo još malo tu, u toj sali, u tom nečemu što se desilo. Jer sad, posle toga, spušta se zavesa i vraćamo se svi nazad u svoje živote. Ali eto, imali smo nekih sat, i po sati 40 nekog puta, jer iz tih naših života smo otišli negde, u nešto više. I to nam je omogućilo umetnost. Bio sam svedok toga i pričat ćemo još o Edipu. A kao gledalac? Kao gledalac isto mi se dešavalo i na filmu. I evo sada na festu sam pogledao dva odlična filma koji jesu meni napravili neku vrstu katarze, ovu Zonu interesa, koja je stvarno odličan film, na vrlo jedan zanimljiv način ispričana priča o Auschwitzu, o Holokaustu. Tako je, da. Spielberg je rekao da je to najbolji film o Holokaustu ikad snimljen. Da, pročitao sam tu njegovu izjavu i mislim da, ajde, ne mogu da kažem možda najbolje, jer prosto mnogo je nezgodno sad, danas, posle toliko filmova, serija i knjiga i spisa i emisija na tu temu, napraviti opet film koji će da vas pomeri. A da ne odete u neku patetiku, u neku nešto što više liči neku propagandu ili tako nešto. Već baš pričati o tom jednom ludilu tog trenutka.
ja nikada nisam ništa slično gledao. I svakim čast, a drugi film je Anatomija pada, koji isto, evo sad, ovaj, nekako ove godine meni obeležio taj film, definitivno, u ovaj, poslednjih godinu dana, sve što sam pogledao, Oppenheimera i ovaj, Anatomiju pada i ova, ta tri filma su mi nekako potpuno ovaj, izazvala su mi katarzu, a u pozorištu, jesam, da, i ja volim više, mislim, jača mi je ta katarza, zato što ti ljudi su tu i ta magija se stvara ovog trenutka. I nekako ja, možda zato što ja nekako mislim da je pozorište inače baza svakog glumca. Da je to nekako jedan onako test i siguran dom za svakog glumca. I s pozorištem nema šale, nema zezanja. Jer ono te nekako opali onda kad pomisliš da si veći od njega. Ispustite i kažete, vidi, vidi sine, ajde ti ovaj, da te vratimo na zemlju. Ali kad se desi to, kad se desi ta razmena, kad se desi ta sinergija, kad se desi to da se spoje ti ljudi na sceni i mi u publici, pa to je najlepši osjećaj. I ja znam svoj osjećaj, ja znam nekako da ono, dešavljam se da ne mogu da zaspim celu noć od tog osjećaja ushićenja, uzbuđenja i toga svega što se desilo. I da mi, ja nekako želim, nema veze, znam, sutra me čekaju obaveze, ali želim još malo da me drži. Želim svaki trenutak tog laganog puštanja te katarze da osetim dok me ne uspava. Evo, ajde da još malo o Edipu kažemo nešto. Prvo, zaista je uspeo taj projekat da se preseli u današnje vreme i tu jednom kafanskom ambijentu, zaista sve tu veoma štima. Ali me zanima kako si ti ulazio u lik Edipa i gde vidiš ti zapravo njegov greh, u čemu je njegova tragedija? Zato što, podsjetimo, on je kao beba sa tri dana, jel tako, probušene su mu noge i dat je pastirima da bude ubijen. Pastiri mu čuvaju život, on odrasta u jednom drugom kraljevstvu, u jednoj slučajnoj borbi, ne znajući zapravo ubija svog oca, opet ne znajući, tamo je ovaj, rešio enigmu Svingi, jel tako, i dolazi opet u to kraljevstvo i nasleđuje suprugu od kralja koga je ubio, što je zapravo njegova majka. A sve je to već determinisano proročanstvima. Znači, tako mora biti. Da. U čemu je njegov greh? Pa, to jeste pitanje oko kog se teoretičari sukobljavaju jako često. To on je sve uradio iz neznanja. Zapravo, i to je meni bilo jako izazovno. Naći šta je to kod njega, to zbog čega je platio toliku cenu, a platio najgoru cenu od svih mogućih, od svih, ja mislim, antičkih junaka. I ja sam izabrao da je to njegov karakter. I to je bila moja odluka. Ja sam prosto morao da nađem neko utemeljenje upravo za to pitanje. Nisam mogao to pitanje da ostavim otvoreno. I to je meni bilo uporište da je možda njegov karakter zapravo jedini njegov greh. Zbog koga je tako strašno stradao. Da. I pao. I govorimo o seriji Pad i na jednom mestu sam pročitao, kako kažeš, da su padovi sastavni deo života, a da ljudi najčešće ne žele o tome ni da misle, niti da analiziraju, već su usresređeni na uspone. Pa te pitam, dakle, šta je za tebe možda bio najveći pad do sada u životu i šta si iz njega naučio? Pa bilo je raznoraznih. I prosto, a jeste, mi stvarno kad smo mali, nas i okruženje i roditelji, svi nas, niko nas ne priprema za pad. Niko nam ne kaže, pašit ćeš. Jel? Nego sve kao, bit će super. I ajde pad u redu, ali šta posle tog pada? Jer pad je pad, pao si, mislim. Okej, ništa. Ajmo sad ustani i nastavi dalje. E, to je, mislim, nešto čemu bismo trebali malo više pričati. Kako posle toga nastaviti dalje. Jer sve drugo je lako. I sam pad, znači, već si preživeo, okej, znači sad sam preživeo, stres, pršina, ali šta sad, šta je to što ide dalje? E, tako da, ja mislim da su padovi podjednako nekako i lekoviti i onako daroviti, moram reći. Jer prvo, sukobe sa vama samima. Nekako,
kad padnete, nekako dobijete odmah ogledalo. Jer zanimljivo je kada mi doživimo neku vrstu posrnuća, neku vrstu pada, mi se malo izmaknemo od nas samih. E sad je samo pitanje na šta nagnemo. Da li nagnemo na samo sažaljenje ili na neku strašnu osudu sebe samih. Ali nekako se malo odmaknemo i mi sami od nas samih. Jer niko ne voli gubitnike, jel tako? Tako smo vaspitavani. Zapravo je zdravlje očigledno u nekom balansu. Da. Ta dva osjećanja. Da. I zapravo da, upravo to. A trebalo bi i jedno i drugo. I trebalo bi sebi i pomaziti, jel? Tako je. I reći, ok, pauzi, nema veze. Ustani, a treba reći, ajde vidimo sad zašto smo pali. I prosto nekako jesam, doživeo sam raznorazne padove i prosto i u privatnom životu i u poslovnom životu i ne žalim, sada ne žalim, evo živ sam, tu sam, razgovaram, preživeo sam. Divno. Iako možda nekad tako kad malo želim sebe da samo se žalim, kažem što je moralo ovo sve meni da se desi. Ali dobro, ja mislim da i to ljudski nekad mislim da je dobro i sebe pustiti malo, tako, pogladiti sebe, sopstveni ego i reći dobro, ajde, to dete u nama malo pomaziti i reći ok, nema veze, super si, pao si, eto, nepravda se desila ili je greška ti se desila ili kako god, što god je uzrok toga, ajde. E sad ja mislim da jeste, da padovi nas mnogo više nauče od uspona. Uspon, kad već krenemo, mi dosta stvari ne vidimo. Kad padamo, znate ono, koji stvarno kad padate, onako se malo uspori vreme, pa sve lepo vidite. Sve što vas okružuje, gdje padete i kako ste pali, i sve vam je jasno, i sve nekako onako mikroskopski primetite. I onda ja mislim da je zapravo ideja da bi trebali deci pričati o tome šta nakon toga, šta je to taj dostojanstveni ustanak, taj ustanak, Bože, dostojanstveno da se ustane i da se idemo dalje. Ja bi još jednim citatom iz serije Pad da uvedem jedan pojam. Zapravo on nudi više pojmova, ali ja bih stavio akcenat na ljubavi, pošto je to jedan od pojmova koji se izabrao. Glumci su nežni, plašljivi. Glumca lako možeš da uništiš. Glumcu je jako malo potrebno da bude srećan. Voli me i sve ću ti dati. E sad vidiš, ja akcenat dajem na ovoj posljednjoj rečenici voli me i sve ću ti dati. Da li misliš da je to vezano samo za glumce ili je to zapravo svojstveno svakom čoveku da smo svi zapravo zavisnici od ljubavi? Inače, ta rečenica, to je Bojan insistirao na te rečenice, citat Miše Janketića. Da. On je to govorio i bio je u pravu. I jeste glumce mnogo lako uništiti, umetnike mnogo lako uništiti. Jer prosto ta vrsta izloženosti nečeg našeg intimnog unutar nas je nespecifična. I prosto vi imate osjećaj da nekako izlažete ovako ceo presek sebe. I neko kaže to ne valja. Da. Treba mnogo snage izdržati to. Nije prijatno. I treba nekako poznavati i sebe i naravno tu sad pitanje i ega i svog odnosa prema sebi i sobstvenom egu i da li umeš da ga obuzdaš i da ga jašeš na onu da kuda ti želiš da ide ili kuda on želi da ide. I tako dalje, i tako dalje. Ali jeste, da. Na tome su raznorazni umetnici zapravo stradali. Mnogima je, u nekim, ne znam, vremenima nisu bili objavljivani pod izgovorom da to nije dobro što pišu. I to je bio dovoljan argument. Da. I oni su zaista mučenici, mnogi od njih misli da zaista to nije dobro, iako su sada neka od tih dela klasici svetske književnosti. Jedan od njih je i Dovlatov? Jedan od njih je Dovlatov, ali ima ih još, ima Brodski i tako dalje, ne samo SSSR, ima to po celoj celoj Evropi. Naravno. Pa evo, to kad već pominjemo i Dovlatova, vratit ćemo se i na to kako si dobio ulogu i to, ali meni je bilo zanimljivo upravo to njegovo prijateljstvo sa Brodskim. Kako su se brzo prepoznali, našli i da im je omiljena tema bila umetnost.
i da to što su živeli možda u nekoj polubedi, u nekom trenutku što su bili neki jeftini alkohol, to ih nije zanimalo, nego da vidimo šta je to umetnost. S kim ti najviše voliš da govoriš o umetnosti? Ima ljudi, imam prijatelje sa kojima volim da pričam o umetnosti. Mada meni sad nekako uvek neprijatno kažem ja sam umetnik, ne znam zašto. Nekako to neka drugi govore o meni i ja nekako kad pričam o umetnosti, uopšte nemam osjećaj da pričam tako o nečemu što je tamo, nego prosto neko stalno mi je isto kao da pričam o nekom životu. O životu zapravo, a ne o nekim delima koje analiziram. Ne, nego kao analizu života. I prosto imam ljude sa kojima volim na taj način da razgovaram o umetnosti, zato što se tu onda prepliče sve i svašta. Jer vi, kada tumačite sliku, na primjer, neku, vi upoznajete mnogo više tog čoveka koji vam tumači nego što o samom delu čujete. I to je meni uvijek zanimljivo. Kao i knjiga, kao i predstava. Nekako ljudi kad krenu da pričaju, sopstveno tumačenje zapravo pričaju o sebi. Kao Rošahove mrlje. Pa, zapravo. I to je meni divno. Nekako vi zapravo onda kroz razgovor umetnosti zapravo upoznate osobu sa kojom razgovarate. I sad, evo, pričat ćemo do Vlatovu, jel? Ali da se vratimo na ovu temu koju smo otvorili, pa sam ja napravio digresiju, a to je ljubav. Pa, između ostalog, ljubav prema umetnosti njih je održala. I jesmo, mi smo, i treba, mislim, jesmo, naviknuti smo možda na neku čudnu verziju ljubavi, ali ja volim tu čudnu verziju, tu romantičarsku verziju. Ja iskreno mislim da ja to osjećam i mislim da mi svi imamo onu neku drugu polovinu i da je možemo naći. I to prosto sad s druge strane, ja znam da to nije onaj klik, onako kao u crtanom filmu. Da ono samo nađu i to je to, živjeli sretno do kraja života, tu ima mnogo ljubav, zahteva baš mnogo rada. Da svako od nas ima srodnu dušu. Ali da srodnu dušu, da. I mislim, ljubav je stvarno neko osjećanje koje se ne da opisati. Evo, hiljadama godina pokušavaju raznorazni ljudi da opišu ljubav i nekako ima divnih definicija, ali opet sam pojam ljubavi nadilazi sve te definicije i sve te definicije su tačne, a opet znamo da ima još prostora. I koliko knjiga, i koliko filmova, i predstava, i mislim, je napisano o ljubavi, koliko ljudi, koliko je ta tema moćna zapravo. I nekako ona je potpuno divlja svoja i možda nema ni potrebe da je, iako mi imamo sve nekako nagon da uobličimo, da mu damo neki oblik, ona se ne da. I jeste ono u srži svih nas. I oni koji ne žele da priznaju da je to tako i kod njih je. Samo imaju jedan drugi način prizivanja i prikazivanja toga. Sve što se desilo kod Dovlatova zaista je neverovatno. I to kako si dobio ulogu, to zaista jedan veliki ruski narod da izabere stranca da igra tako značajnog književnika kao kada bi mi izabrali da neki Rus igra Andrića ili Lazu Kostića, da naučiš taj jezik za tri meseca. I naravno, kao i uvek, iskren si i ispovedaš jednu ogromnu nesigurnost da li možeš ti da odgovoriš na taj zadatak. Par dana pred snimanje, taj susret sa rediteljem, gde mu kažeš nisam siguran jednostavno da ovo mogu. On je rekao ja verujem i neću ti dati da pogrešiš. Kako si uspeo da savladaš sve te prepreke, naročito sa tim osjećanjem, kako je moguće da te to osjećanje nesigurnosti i neverice da možeš da uradiš nešto bude zapravo jedno pogonsko gorivo da se dobije nešto veliko? Pa to je ona upornost početka. S jedne strane, s druge strane, jeste. I hrabrost. Pa da, i hrabrost jeste. Ili to je moguće, šta zna dete, šta je 200 kila uzmi i nosi. Vrlo moguće da je to tada bilo tako, da sam bio stvarno klinac. Prva glavna uloga. Pa da, prva glavna uloga i prosto... Ja sam samo se u to pustio. Prvo, ja nisam, jako dugo sam mislio da se neko šali sam, da je ovo sve neka dobra zezancija na kojoj ću se na kraju svi smejati, ali nije bila zezancija, bilo je zbilja.
I ja tek onog trenutka kad su mi oni potvrdili da sam dobio ulogu, ja sam tek tad shvatio, ok, u što sam se ja uvalio, majko moja. Mislim, kuda sad? Da nazad nema. I, ovaj, i onda je to sve krenulo i to stvarno jest onako jedna neverovatna priča. Ja ona, sve više se sjećam detalja i mislim i sama priprema i učenje ruskog jezika i igram ruskog pisca. Ne znam jezik. Mislim, sve je onako ludo, ali iz tog ludog stvarno se desilo nešto mnogo divno. I to celo putovanje zvano do Vlatov, ja volim tako te neke projekte da gledam kao neko putovanje. Jer sam se ja promenio. Nisam se vratio isti. Mislim, to su dve osobe. Jedna osoba je otišla tamo, druga se vratila. I masu tako je, tako je bilo i sa Edipom, isto tako je bilo i sa još nekim projektima koje sam radio. Prosto jedna osoba je započela te projekte, druga je završila. I to jeste put, ja zato pričam putovanje. I mnogo sam ponosan na ceo taj period, na sve nas. Na, mislim, sada kada posmatram, sada mislim, nisam siguran da bi tako lako se pustio u to. Što se tiče do Vlatova, koliko sam ja shvatio, presudna je bila tvoja neverovatna fizička sličnost sa njim. Ali šta je presudilo da dobiješ ulogu u tome kada apsolutno nikakve fizičke sličnosti nema, kako sam kažeš, ne znaš da pevaš, da li je možda reditelj prepoznao da možeš da izneseš ono što je najbitnije, to je emociju? Jeste. I mislim, to jeste zaista tako bilo. I meni je drago nekako svi ti meni mnogo bitni projekti. Ove, ja sam sve te uloge dobio zapravo na castingu i to je mnogo lepo. I ja sam došao na te casting za Tomu kao što sam bio isto i za Dovlatovom. 4 kruga castinga sam prošao za Dovlatovom. A ovdje je bio taj jedan i tu su bili Dragan kao reditelj, Željko, Đorđe Vojvodić koji je bio asistent, Zoran Lisinec koji je bio koreditelj. Njih četvorica su gledali zapravo. I ja pojma nisam, to je bilo ono 2020. godina, početak korone, haos. Dva puta smo pomerali. Mislim, iskren da budem, nisam očekivao da ću ja dobiti tu, zaista. Pa mislim, iz svih ovih razloga, ne znam da pevam, ne ličim, mislim, kako ja sa tom odigram, ali rekao, ok, ajde, ja Dragana pre toga nisam poznao uopšte i nekako mi je bilo možda glupo da odbijem sad casting. Kao, eto, ok, poznaćemo se u redu. I možda ću dobiti neku drugu ulogu. Mislim, otko znam. I kada smo pričali, dva, tri puta smo se čuli telefonom i pričali smo šta je to što, kako on vidi Tomu i ja sam rekao šta je ono što ja, kako ja to vidim. I onda se tako, sa cilom prilika bili su oni lockdown, jedan, drugi, peti, sedmi, kako je ono već funkcionisalo. Tako smo mi pomerali casting, onda se desio te casting, tu sam imao par scena koje sam odradio i ništa, oni su samo izašli prostorije. Rekao, dobro, ništa i rekao, to je to. Mislim, zahvalili se jedni drugima i idemo kućama svi. I onda kroz par dana su mi potvrdili da sam dobio ulogu i ista stvar je bila, kuku majku, šta ću ja sad? Šta sada radim? I mislim, ja sam mnogo ponosan na taj projekat. Zaista. I on će meni zaista ostati posebno sećanje, kao i do Vlatu isto. Način na koji smo radili, način na koji smo nekako se svi posvetili tome, ta jedna fokusiranost koja je bila više od klasične profesionalne fokusiranosti, nego moguće da je bilo malo pritegnuti i tim svim što se događalo oko nas. Mi smo svi bili u stanju neke neizvesnosti, to što se događa zapravo sa tim nekim virusom koji je svuda oko nas, jel, i raznorazne tu svako malo neke nove informacije i čas ovo, čas ono, ovako, onako. I svi smo živjeli u nekom povišenom stanju. I onda je nama to snimanje Tome zapravo bilo kao neka oaza, neko ostrvo na koje smo se mi pomerili i živjeli neki normalan život mimo ovog ludila u kojem smo zaista živjeli. I to se osjećalo. I svi ljudi koji su dolazili nakon snimanje, glumci koji su imali, jel, kasnije scene koje su dolazile na jedan dan, dva dana, pet dana, su to osjećali, baš su to svi komentarisali. Neverovatna sinergija se desila, neverovatno zajedništvo svih nas.
Zaista svih. I meni je to tako lepo sećanje na taj film. I kada je on izašao i kada je krenuo taj haos sa Tomom, nekako to užasno čudno. Bila sam želeo da se ne završi to snimanje. Mi smo imali da dosnimimo još 2-3 dana serije. I kao, okej, daj da zadržimo još malo. A nekako svi to izgovaramo, iako smo već bili umorni od snimanja, jer smo snimali paralelno i film i seriju. I onda prosto zbog COVID mera nismo mogli sve da snimamo, pa smo to ostavili, pa onda to nikako da snimimo i tako dalje. I ostalo što nam 2-3 dana je ostalo da dosnimimo za seriju. Film smo snimili. I nekako svi to tako bojažljivo, kao da ne budu patetični. Pa ne završava nam se zapravo ovo snimanje. Ni meni se ne završava ova emisija, ali ja mi da je ostalo još manje od 10 minuta. Joj Bože, dobro, izvinjavam se. Ja sam imam posto preopćeran. More pitanja koje nisam postavio, ali evo, ajde, oko tome još malo. Dakle, postojali su komentari da je možda Tomi Nos bio prenaglašen i on ti je na samom snimanju pravio probleme, otpadao ti. Prvo, kako si eto od jedne te neprijatnosti stvorio dodatni kvalitet i neki motiv? I ako je centralna emocija tuga, da li si morao i ti u sebi da pronalaziš to more tuge o kome je pričao Toma Zdravković i da li baš zbog toga većina gledalaca nije mogla da gleda film bez suza? Da. Ja kad sam razmišljao šta je to sad, ok, ja sam znao da ja ne želim da idem sad na imitaciju tome i prosto sam bio siguran da je to loš put. I prosto, okej, taj Nos je bila odluka i ja mislim da je to bila hrabra odluka prosto u tim datim trenucima. Ja opet kažem, ljudi zaboravljaju malo i okej, nema veze. I u redu, on je bio problem, neka je bio problem, ali prosto takve su bili okolnosti. I limitirani smo bili i ljudima, i materijalima, i svima, i svačima. Prosto sve je bilo zatvoreno. Mi smo snimali to u 2020. godine, na leto smo krenuli, završili smo 21. mislim. Tako da je to sve bilo ludo i to su bile sve hrabre odluke. Ja sam stvarno ponosan i na te hrabre odluke koje, okej, možda nisu ispale onako najbolje moguće, ali što sad, okej, to je bilo u datom trenutku hrabro. I ja sam taj Nos iskoristio zato što sam ja mislio da, ja sam želio da moj Toma ima problem sa sobom i da taj talent koji ima zapravo u jednom trenutku ga ne leči i ne znači da tu neku frustraciju vuče iz neku nelagodu iz sebe samog i ja sam našao to sa tim Nosom. Tu te neki odnos prema sebi da nervirao sam sam sebe i onda sam to rešio da to iskoristim. A s druge strane, ta tuga jeste. I ja mislim da tuga jeste baza bila toga, jer prosto kada sam čitao te njegove pesme koje on pisao, to je bilo jedino štivo iz kojeg sam ja mogu njega malo da upoznao, jer sam mislio da je to najiskrenije što je ostavio iza sebe. Intervjuje su uvek neka poza, nikad nismo do kraja iskreni. Vodite računa šta govorite, kako sedite itd. A pesma je nešto što je iz njega izlazilo. I ja sam tu video i neki mrak. Upravo taj mrak. I nešto jako čudno, nešto preverovski morbidno. Jer vi kad pročitate, sad mimo aranžmana muzičkog, kad pročitate samo kao poeziju, čudno je. Jako često ima neka melanholija, nešto tako malo mraka prove. Stvarno, kao prever neki. I to je meni bilo jako zanimljivo. Čovječe, kako ova pesma, kad čuješ taj aranžman muzički koji on potpuno la-la-la-la-la te vuče na nešto drugo, zapravo kako on ima neko utemeljenje u nečemu drugom. I zapravo taj kontrast, spoj ta dva kontrasta su rezultat zašto te pesme slušaju 30-40 godina. Ja sam to tako mislio. I onda sam to tako i postavljao u samoj ulozi. I kad se završio, to je nekako, znate šta je meni najlepša u vezi tog filma. Kratko ću, obećavam. Izvinjavam se režiji. To što nekako sam imao osjećaj da su ljudi povezivali sa tim filmom svako za sebe i da su puštili neke ventile svoje. I da to plakanje nije bilo samo zbog filma. Da je film bio dobar povod i
jedan put koji, na koji vodio te ljude, da prosto puste neke sopstvene stvari koje drže u sebi. I dosta ljudi me na ulici zaustavljalo i imalo želju sa mnom da priča kao da me poznaju i pričali su mi svoje životne priče, intimne priče. I nekoliko puta smo plakali i ja i ta osoba koju ja prvi put vidim na ulici, ona mene prvi put vidi. Zapravo. I tu katarze. Da. I to je meni bilo jako divno, što mislim da je taj film to uspeo. Uspeo je da izbaci iz ljudi, pa makar malo, nečeg što se nataložilo u njima. I neka je samo to uradio. Da. Ja mislim da smo mi uspeli. Pa, evo sad već imamo manje od 5 minuta, a ja sam hteo 3 pitanja. Pa evo ako mogu kratki odgovori. Prvo, bilo mi je to zanimljivo da ne samo njegovi intervjui koji kaže da uvek mogu da budu ovakvi i onakvi, već da svi njegovi najbliži su davali različite sudove o njemu. I od supruge, brata, prijatelja, tako kolega. I dosta je ispričano urbanih legendi o njemu. Da je bio s jedne strane veliki altruista, da je empatično mogao, ne znam, prodavačici cveća da da ceo honorar te noći koje je dobio. Sa druge strane, jedna ogromna autodestrukcija. I vidim da si i ti na jedan poseban način pričao o tome da mi negujemo jednu romantičarsku verziju te vrste života koju zovemo bohemski. Bohemština, da. Da, a zapravo je vezano za problem pijanstva, je li tako? Da. Eto, to je bio samo komentar, ali zapravo hoću, pošto si izabrao pojam društva, da kažemo nešto o tome, jer primetno je koliko želiš da budeš i društveno i koristan i angažovan, ne samo kroz društvene mreže gde umeš iskreno i otvoreno da kažeš šta misliš i da onda pretrpiš jedan udar poruka otvorene mržnje i tako dalje, to zaista čovek treba da bude spreman da plati tu cenu, a sa druge strane i da svojim delom nešto uradiš, da ručno šiješ ove maske za decu. Pa eto, zašto si izabrao taj pojam društva? Pa zato što mi je, to se naleže na umetnost. Zato što mislim, umetnost zadire u društvo i odatle crpi svoju snagu i motivaciju i energiju. Ja namjerno nisam teo da napišem politika, zato što danas politika ima neki, iskrivio se značenje tog pojma, jel? Svi imamo neki odboj kad se kaže politika. Suštinski politika jeste društvena stvar, mislim, pitanje društva, jel? I ta društveno-politička odgovornost, pogotovo javnih ličnosti, mora da bude jako izražena. Mislim, mora, ne mora ništa, da se razumemo, ali prosto kad se bavite umetnošću, vi kad čitate Šekspira, vi znate da je to upiranje prstom u to društvo, da je on odatle pisao te stvari. To što je on morao da stavlja da se Romeo i Julija dešavaju u Veroni, a Hamlet u Danskoj, to je politikanstvo, da bi sačuvao glavu, jel? A kao i Molière, kao i mnogi drugi. I prosto ne možemo, ja ne verujem u umetnost koja je apolitična. Prosto ne verujem u nju. Šta to znači? Šta znači biti apolitičan? Šta to znači? Mislim, ti živiš nekom svom mikrosvetu, šta je to neka šega, šala, pošalica? Pa i šale i vicevi su politični. Pa da. Zato su smešni. Pa čovek je političko biće, a one koji nisu u politici nazivali su idiotima. Pa, evo, nisam ja to hteo da kažem, ali da. I ja mislim da jeste tačno da je ono političko u nama zapravo ono naše najintimnije, jer politika je odnos prema svemu, odnos prema ljudima, odnos prema poslu, odnos prema sebi, prema porodici, prema partneru, prema svemu. To je odnos. I prosto to što se desilo da se zgadi pojam politika, da se napravi da je nešto prljavo, da je to gadno, da ne želiš da imaš nikakve dodirne veze sa tim, to je druga stvar. Ali to mora da se prosto razdvoji. Čovjek se mora baviti društvom. Umetnici vuku inspiraciju iz društva. I prosto
vi kad pričate o nekom društvu, vi pravite preseka umetnika. Vi gađate u anomalije društvene. Vi se time bavite. I to odatle dolazi, jel, od kad postoji umetnost, sukob između ljudi na vlasti i umetnika. I nije to ništa novo. I to svako vreme nosi sa sobom i sad je samo prosto, žalostno do 21. veku sa svim ovim spoznajama, prosto ta spoznaja i dalje na istom nivou, ali to je verovatno nagonski, ljudski, verovatno. Milan, evo, dva pitanja, molim, kratke odgovore. Prosto, bilo mi je zanimljivo dok sam se pripremao kako tako nadahnuto govoriš o tim uzvišenim momentima u toku umetničkog jednog čina. A onda sam pomislio da bi bilo zgodno napravimo jedan kontrast. Setio sam se u uvodnom delu Geteovog Fausta, kada upravnik pozorišta govori sa pesnikom i glumcem i šta im on kaže. Evo, za koga pišete? Tako su oni. Dosada jednog amo goni, drugi se smasnog ručka k nama gega, pogleda tupa i stomaka sita, a neko stiže najgore od svega tek pošto novine iščita. Jedan na karte misli, drugi na to kako će s droljom da provede noć. Ma zar da jadne lude, zato mučite muze i svog duha moć. Dakle, pričamo o idealizaciji, ali možda zaista neki put publika deluje ovako kako je sada Gete opisao. Razmišljaš o tome? Ne. Da daješ svo svoje biće, a da tamo neko dremka. Nema veze. Zašto ja verujem da autentična emocija ne može da vas ne pogodi. I da ona istina o kojoj smo pričali na početku onoliko zapravo ne može da prođe mimo vas. Može ako je to vaša odluka, ali vi u sebi znate da je to vaša odluka. Što znači da vas isto nije zaobišla, nego ste vi odlučili da nećete da pristanete na nju. I ja verujem stvarno, ja verujem u emociju, verujem u empatiju, verujem u ljubav, verujem u razmenu. Prosto verujem da mi tako komuniciramo ljudi. I da prosto kad je nešto autentično i iskreno, ne može da vas ne zakači. Poslednje pitanje. Prava svrha života po tebi jeste posvetiti ga nečemu što će ga nadživeti. Šta po tebi može da nadživi neki ljudski život, a da nije umetnost? Da nije umetnost. Ne znam. Samo to. Da, pa mislim, zato što meni nekako... Evo, nikad nisam razmišljao o tome, iskreno da budem. Nekako... Ja se mnogo radujem životu i volim život. I mislim da za života toliko imamo prostora i mogućnosti da napravimo i ispravne stvari i pogrešne stvari i da te pogrešne stvari ispravimo i tako četiri puta. I prosto mislim da to radost života i u okolnostima koje nisu pogodne i koje nisu dobre, boriti se da budu bolje i pogodnije. I nekako verovati u neko načelno dobro, kako god to gleda, da li neko gleda religijski ili kako god, nije bitno uopšte. Nešto što je ispravno, to nešto da prosto taj smejuljak ljudi imaju na licu. E, u to verujem. I prosto, okej, to je nemoguće, neki kažu, ali u redu. Evo, ja želim da verujem i nema veze. Nemoguće je bilo i da se ode na mesec, pa su neki ljudi otišli. Tako da moramo da verujemo u neke stvari koje su možda bajkovite i romantičarske, jer to nas vodi ka nečemu boljem. A onda, šta će nas nadživeti, nemam pojma. Imamo taj jedan život. I prosto, šta nas nadživi, nek nas nadživi, da li je to priča o nama, da li su to naša dela, da li je to sećanje na nas. Nije bitno. Ali prosto, meni je mnogo bitnije šta se tu, kako je život zapravo divan i koliko može da se uradi stvari dok smo živi. I kako samo gluposti nas nekako sprečavaju tome nešto što je ego, nešto to je sueta. Nas sprečavaju da idemo dalje. I ovo nije floskul, nego to tako, mi se posvađamo i onda ja iz ega neću da se javim. Ma hoću da se javim. Mislim, hoću da se javim. Ako možemo, ispravit ćemo, nastavit ćemo dalje. Ako ne možemo, ruka ruci, ok, ali smo probali. Aj probamo sve što nam je, sve opcije. Da ne budemo zadrti, da ne budemo preki. Ajde, to je meni život.
A prosto šta ostane posle nas, ja sam siguran, raznorazno nas ljudi vide, i ovako i onako. I za nama šta ostane, neka ostane. I to je već neka druga priča. Hvala ti za svo tvoje stvaralaštvo, hvala ti za taj jedan utopistički pogled na svet, jer ja sam sklon tim fantazijama, apsolutno. I eto, možda ovim da završim, setio sam se to kad si pričao i da je umetnost ipak jedna privilegovana oblast ljudskog življenja. I dopalo mi se Kusturica kada je primao nagradu na festu, rekao da taj pojam vremena, da se tu niko nije proslavio, ni filozofi, ni teolozi, ni sociolozi. I kaže da možda jedino zapravo umetnost, možda film konkretno, ima tu mogućnost da zaustavi štopericu i da stavi taj jedan komad vremena koji će tu biti nekako večito. Zato služimo umetnost. Hvala što si bio gost. Hvala, proletelo mi je vreme. Hvala mnogo. Hvala. Stvarno hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.